Moje ime je Nevena Paunić, sviram violinu, trenutno sam na trećoj godini osnovnih akademskih studija u Beogradu. Bila sam učenik nižmuzičke škole Božidara Trudića u klasi Ivane Davinić. Trenutno nastupam na prvom solističkom koncertu i naravno uzbuđena sam. I na programu bit će Bach kao otvaranje koncerta, dva stava Baha iz trećeg njegove violinske solo, violinske sonate, Šumanova sonata u Amolu prva i od Pavla de Sarasate Malagenja, španske igre. Rekla si da si uzbuđena u prvi solistički koncert. Koliko ti znači što je ovde u Palanci, u Narodnom muzeju, polaznik si i ove osnovne muzičke škole, sada nastavljaš studije, koliko ti znači da ovde kreneš, ajde, kažem, svoju karijeru? Naravno, mnogo, mislim, ovde sam rođena u ovom gradu, živim dugo, drago mi je što mogu da doprinesem kulturi malo ovog grada, mislim, ja se nadam da je malo biti još ovaj koncerata. Kako si krenula, samo odakle violina i to, pretpostavljam, od malih nogu? Pa da, mislim, ja se zapravo ni ne sećam, bila sam stvarno mala, ali sećam se da je bio neki sat, zidni sat u obliku violine i to je odatle počelo, svidelo mi se izgled instrumenta, to jest sata, i onda na inicijativu mojih roditelja, da li bih želela da sviraš, rekla sam da, otišla do muzičke škole i eto, tu sam počela. Mislim, ja uopšte nisam razmišljala na početku o toj nekoj većoj karijeri u smislu violine, ali tokom godina sve je veća ljubav bila, jer kad sam bila mala, prosto sve je bila igra nekako i nisam to toliko ozbiljno shvatila i onda je iz godine u godinu sve veća ljubav rasla prema instrumentu, prema muzici generalno, i tako je došlo do toga. Trenutno imam neke planove sa mojim kamernim sastavom, trenutno pravim, da sviramo, na primjer, jazz muziku, blues muziku, i ja se nadam da će to i kreti, to jest da će opstati, ali pokušat ću da se oprobam u tome.